Mi smo društvo sa jako puno predrasuda u odnosu na sve, tako da ja nas primam kao takve. Ranije sam, naravno da se svakog dana srećem sa predrasudama, ali sad sam pametnija, jer ranije sam ubeđivala ljude, pričala im i tako dalje. Sad više nikom ništa ne pričam. Mislim da su predrasude pitanje stanja svesti kod čoveka, jel? Što je stanje svesti više, čovek ima manje predrasuda. Mi kao društvo imamo jako puno predrasuda. Naša ishrana koja je prepuna mesa, te yang energije koja daje jednu agresiju i ograničenost i, kako da vam kažem, nesposobnost da se shvati više od onog što čovek vidi. Prosto mi živimo u takvom svetu, ali ja duboko verujem da je promena uvek i svugde moguća, samo ako se čovek dovoljno trudi. Tako da naravno predrasude stalno, ali kako da vam kažem, pa šta, ja idem svojim putem. Kako se pravi miso supa? Miso supa se pravi vrlo jednostavno, treba vam miso pasta koja ima određene enzime u sebi, zato se ona kuva tačno određeno vreme da bi se ti enzimi razvili, ali da se ne bi prekuvali. Kuva se tako što u miso supu uvek ide jedna alga, wakame alga. Inače, alge, to je ono što me uvek pitaju, pa kao treba jesti sa svojih prostora alge. Mislim, vi uzimate ono što je dobro za organizam, što je provereno, što raste u moru, gde je počeo život, što čisti okeane. Okeani su, mislim, svugde, jel? Oni su naši. Tako da alge su jako dobre za detoksikaciju. Mislim, sad sam malo skrenula s teme, ali prosto hoću da kažem, kad su bačene bombe na Hirošimu i Nagasaki, onda su oni ljudi koji su jeli jako puno algi, oni su očistili ta zračenja. Znači ide sastojci miso supe su miso pasta, wakame alga i razno povrće koje vi hoćete. I onda se potopi ta alga, povrće se skuva u vodi, doda se na kraju miso pasta, određeno vreme se kuva da se enzimi ne bi skuvali i to traje, 10 minuta. Vrlo jednostavno, a divan način da počnete dan, jer želudac posti celu noć i onda mu treba nešto što će da ga očisti, da ga umiri, znate, da mu da neku lepu energiju da vi prosto možete lepo da počnete dan. Da li se vi nečega odričete zato što se hranite na ovaj način? Ne jedete nešto sad, ne znam, što je drugima slatko ili prija? Pa nemam takav utisak zato što, kako kažu, de gustibus non est disputandum. To, znate, vi vaša čula možete da naviknete na što hoćete. Ja ne živim po navici, ja nisam osoba tradicionalna koja živi po navici, po kanonima, po već ne znam čim. Ja stvaram svoje navike, svoje kanone, svoj put, svoju filozofiju. Tako da ja se apsolutno ničega ne odričem, naprotiv, ja sam u prednosti jer ja imam slobodu da odlučim šta hoću. Gde svi oni koje je zainteresovala priča ili oni koji žele da se edukuju, da saznaju malo više pa možda i odluče da na ovakav način funkcionišu, mogu da pronađu informacije, ali one iz prve ruke. Sad je do duše protok informacija i veći i mnogo bolji, tu nam je internet pa sve možemo da pronađemo što nas zanima. Kako funkcioniše vaše udruženje, kako se okupljate, gde su vaši seminari gde ljudi mogu da vas nađu, vide i čuju sve što ih interesuje? Kao što sve prolazi kroz faze, jer je sve promena, tako se i naše udruženje menja i ranije smo mi imali svakog meseca predavanja, seminare i tako dalje. To se sada nekako promenilo, udruženje je više postalo strukovno, što je sad jedna dugačka priča, da sad ne ulazim u to. Tako da ljudi koji hoće, što se mene tiče, da se informišu o makrobiotici, ja imam website www.cvjetamesić.rs, a seminare održavamo kad se skupi grupa. Znači, mi se oglasimo u ovim časopisima Ala zdrav život, živeti zdravije i tako dalje, Sensa, neki časopisi koji se na neki način bave zdravim životom i onda kad se skupi grupa mi držimo ili te trodnevne seminare ili kad se meni neko lično javi. Znači, to je krajnje individualno, nema nekih, kako da kažem, nema nekog rasporeda, nego kad je ko zainteresovan, ti seminari se drže. Postoji još jedna strast u vašem životu, to su putovanja. Koliko ste nekih znanja i nekih novih čudesa doneli odande i sprovodite ih sada u ovom načinu ishrane i uopšte režimu života koji živite? Da, ja sam puno putovala, najviše sam putovala po Dalekom istoku.
jer je mene njihova filozofija jako, jako interesovala. Tako da su me ta znanja jako mnogo oblikovala i menjala, znanja koja sam tamo sticala. Ja sam par puta bila u Indiji po nekoliko meseci, takođe izučavajući razne tehnike ovog ili onog, mislim na meditaciju. Tako da sam mnogo toga donela, što je pre svega obogatilo mene, a onda moram da kažem i moju okolinu i moju porodicu, nadam se i moje prijatelje i tako se to širi. Dalje. Koje je vaše omiljeno jelo makrobiotičko? Moje omiljeno makrobiotičko jelo je azuki pasulj, zato što je azuki pasulj poznat kao čistač bubrega i ja ga vrlo često kuvam, možda recimo 3 puta nedeljno i sve ljude teram da jedu. Pošto i ljudi kojima je teško da sada se naviknu na ove nove ukuse, kad su pasulji i mahunarke u makrobiotici u pitanju, oni to vole, jer to im liči na ono što znaju i deca i muževi, pošto uglavnom žene, jel, u najvećem broju porodica potežu to pitanje živeti zdravije, to je nekako, čini mi se, što je i normalno, pre svega ženska stvar. Tako da svi ljudi vole i ja to kuvam i mojim gostima, onda im pravim suši na makrobiotički način, tako da eto to bi otprilike bilo moje omiljeno jelo. Recite nam, gde mogu da se pronađu te namirnice? To je takođe još jedna od, mogu da kažem, predrasuda, pa nije nam to ovde, nema u ovoj zdravoj hrani ili onoj, znači gde mogu da se pronađu te namirnice, da se kupe kada neko naleti na neki recept koji mu se čini da je okej, da bi mogao bar da proba, gde to sve može da se kupi? Pa znate šta, te predrasude su stvarno na nivou glupih predrasuda. Mi smo tako dobro snabdeveni u Srbiji, pre svega u Beogradu, makrobiotičkim radnjama da je retko kad nešto ne možete da nađete. Naravno da zbog naše ekonomije i tako dalje, te radnje uvezu jednu količinu, pa kad to nestane, onda se čeka da se uveze druga, to nije kao u bogatim zemljama, jel? Mi ne možemo, ja dosta često idem u Ameriku i provodim tamo dosta vremena i naravno da je to kod njih sasvim drugačije, ali verujte mi imamo procentualno mnogo više makrobiotičkih radnji nego što ima New York, na primjer. Kalifornija je drugačija jer oni tamo svi su na makrobiotici i na zdravoj hrani i tako. To je nekako valjda i zbog posla da bi bolje zaradili, bili zdraviji. To je čudno, za Ameriku se obično vezuju oni neki fast food priče, neki debeli ljudi. Kad je taj trend zaživeo ili se kod nas ovde ta priča plasira drugačije? Amerika ima sve, ona je mnogo velika zemlja, ima i debele i ove što se brinu o sebi i to tako paralelno traje već mnogo godina. Samo što mislim da mi nismo toliko informisani o toj drugoj strani, a da generalno, čini mi se, uvijek imamo tu neku malo negativniju vizuru. Ne znam zašto, to je tako nekako sa nama Srbima. Ali to postoji odavno, mislim Kuši institut recimo, postoji, pa šta znam, 50-60 godina, tako da, znate, ima naravno tamo i tamo je izmišljen fast food, naravno. Tako da ima i toga, ali u tako jednoj ogromnoj zemlji sa toliko mnogo stanovnika, tamo imate sve, mislim. Mislim da su naše radnje odlično snabdevene, apsolutno, da imaju skoro sve, pošto ja radim sa ljudima koji dobijaju jelovnike od doktorke Bulajić, koji hoće da se leče makrobiotikom i onda ja sa njima radim i naravno, pošto ih učim, onda moram da kupujem te namirnice koje recimo ja ne koristim, kad odem, sve ima kod nas. Tako da to su stvarno predrasude, da nema sve postoji u Beogradu, u raznim makrobiotičkim radnjama, pazite, ne u onima što piše zdrava hrana, to nema veze naravno, to je kako privući, to je manipulacija, ali to valjda tako ide u trgovini. I opet se sve svodi na to da moramo biti dobro edukovani i obratiti se onome ko zaista zna o čemu priča kada priča o ovome o čemu smo mi sada pričali. Neko može i sam da se obrazuje. Ja sam se sama obrazovala pa sam tek posle pošla u školu, ali mene je to jako interesovalo. Znate, kraći je put da idete u neku vrstu škole ili seminara da vas neko drugi obrazuje, ali mislim da vam je određena vrsta obrazovanja veoma potrebna za makrobiotiku, jer inače ne znate šta radite, nego tako sad uzmete neke recepte pa kuvate, a to u stvari nije makrobiotika. Vi morate tačno da vidite te energije, kako da iskombinujete da bi za vas bile dobre.